I prošli ljudi, ja sam Vito MCC, došli u moj kanal. Ok, ovo je prvi video na mom vlog kanalu. Ovdje sa mnom Karlo, bog. Ok, danas smo kod mene u vikendici. Danas ćemo se malo tu da šetat, malo ćemo nešto pričat, nemam pojma. Ali tako će da okrenimo. Tako se imam vidi. Sad ćemo ići malo okolo tu da šetat, pa ćemo se vidjet. Ićemo u šumu. Tamo ćemo ići snimat vlog. Ali tako kao... Ja ne znam kaj se meni u videima događa. Skoro sam imam ovu antenu kod da sam nekako vam zemljala. Približavamo se upravo šumi. Sve se više i više boje me. Ok, sad ćemo još za nekih 5 minuta ćemo se javit da tamo da ćemo. Veliki pažnji ljudi, ja sam Vito MCC, dobroš moj kanal. Ok, iza mene je napuštena kućica. Zoomiram. Bož. Ok, došli smo tu na neki putić. Mi, sam da kažemo, mi tu nikad nismo išli. Tad dolašim ljudi. What the fuck, no? Kaj? Kaj je ovo? Doslovno sam krov od kuće se vidi. Isuse Bože. Doslovno se od kuće sam krov vidi. Tu neko živi. Ajmo tam lijevo. Ok. Pomogu i tamo neko živi. Upravo došli. Tam neko živi. Ajmo je. Čisto vam. Došli smo neđe kod neke u neko dvorište. Nemoj se braćat, nemoj se braćat, ostani tu. Ovo je tako jezio, koji prozor. O Bože. Onaj prozor mi je jezio. Da bi vidio malo. Ok. Ova kuća mi je nekako najzastrašila. Gledala sam se krov vidi. Okej. Idemo. Idemo nam se kad dođemo doma. Okej, ljudi, sad ćemo otići u neku još šumu. Idemo malo traži šume. Ajde. Makar mi tu nikad nismo bili. Ajde, vidimo se. Nismo zapravo sad u vikendu. Ajde, stavi ruku. I pozdrav. Ljudi, nismo došli još do te šume, ali gledajte na što smo mi našli tu. Meni ovako neki čovjek gore izgledalo. Stvarno. Ovo je gore. Okej. Idemo sad do šume. Okej, ljudi, da, upravo mi je Karlo rekao da ima 10 km do te šume. Tako da ne budemo danas išli. Evo ovdje ćemo završiti vlog, ako vam se video svidio, ostavite like. Ajmo se video, ovaj video brojač kupi 35 lajkova, ako skupimo 35 lajkova, radit ćemo drugi dio sa Karlom, a do sljedećeg videa pozdravljamo sa više šta drugo.